Назив предмета: представа Арханџела Михаела, фреска цркве Свето Георгие у Курбинову, раздоблje 1181 godine. Подријетло црква Светог Јурија, Курбиново, Преспа. Материјал: техника, фреско сликање на гипсу. Димензije: површина зида, фреска у самој цркви. Кратка прича: представа Светог Аранџела Михаела. Приказан е у пуној величини, окренута е удесно, око главе е кружна ауреола, глава е приказана у полупрофилу, дуга и коврчава коса, протеже се до врата и покрива чело, лице му е грациозно, мирно и племенито, руке су му подигнуте према глави у положају за молитву, на леđima су му од краја врата до рамена насликана биела крила, која се протежу до половице njegova издуженог тijela. Одјеча му е у облику платна с бројним наборима, кои слободно падају долje. Анонимни сликар, радио е у стилу бизантске умјетности, што значи прецизан цртеж, издужено продуховљено тиело, линије кои су глатке и богато примјенjene, прецизне и точне. Фреска се налази у цркви Свето Георгие и една е од најпознатијих представа. Познат е по своји љепоти и начину сликања, као и по старости, односно раздоблju када е настала, а тоа е прие готово 1000 година. Својом љепотом, духовношću, вјештином израде, ова е слика позната не само као дел од цркве, која е светска културна баштина, веќе затоа што потврđuje културу, умјетност и значај македонске умјетности у светот.